U okviru proslave 102. godišnjice naše škole, mi od danas organizujemo na ovim sportskim terenima sportski dan. Mi otvaramo, da kažem, ovo slavlje našim aktivnostima za ovu školsku godinu, odnosno za danas smo predvideli neke nove aktivnosti. Nadamo se da će se našim učenicima i učenicima osnovnih škola koji su nam danas gosti dopasti. Naime, na terenu iza mene vidite da počinjemo takmičenje u tenis fudbalu, što je vrlo interesantno. Igra po dva takmičara, u dva dobijena seta se igra. To je učenicima vrlo blisko i vrlo interesantno. I sa druge strane, nadam se da ćete kasnije snimiti, igramo jednu staru, a našim učenicima i našim sugrađanima, da tako kažem, i profesorima, novu igru. To je inače izuzetno stara igra koja se zove boćanje. Želimo da nešto danas i naučimo, nešto novo da probaju i da vide, s obzirom da se to ranije, ne znam koliko se naši sugrađani sećaju, imali prilike da vidimo na Kiseljaku su neki stari sugrađani igrali, pa želimo to da oživimo i da naši nastavnici, da naši učenici probaju jednu novu igru. Drago mi je da im je zanimljivo da probaju nešto novo i da im se sviđa. Moj zadatak je da ova škola živi život sporta, odnosno fizičkog vaspitanja, i nadam se da sam u tome uspela i da sam ih na neki način pridobila da uživaju danas i oni sa našim učenicima i zajedno sa profesorima fizičkog vaspitanja u ovom divnom danu. Trudili smo se da prvenstveno danas nešto nauče, zatim trudili smo se da povežemo više predmeta, istoriju, sport, tako da se trudimo da deca baš onako budu svestrana. Pored toga, ne pravimo razliku između dečaka i devojčica, između muških i ženskih sportova, tako da danas učestvuju vrlo rado i devojčice. Vidimo devojčice i iz osnovnih škola i iz srednjih, tako da smo mi ovako zadovoljni. Nadamo se jednom lepom druženju i lepo provedenom vremenu ovde na ovim našim terenima. Ovo su sportske aktivnosti koje su predviđene danas u okviru sledeće nedelje, odnosno sledeće nedelje imamo proslavu dana škole, imamo izložbu u holu škole i ostale aktivnosti koje su standardne za proslavu dana škole. Dobro, Danula, baš se sedam. Pa čekamo jednu igraču, nema.